O, ja sam Slonko. Idem danas špricati ljude. Prvo ću špricati Hipoa, on stalno spava. Ho, Hipo, špricam te. Spavam, ko mi to poljeva. O, zgodno. Pa, šta se ne ljutiš? Pa polio sam te. Spavam, to mi je dobro, ja sam vodeljni konj. Ništa meni to ne znači, idem dalje spavat. On se nije naljutio. Idem sada Cvjetka pošpricat, on će se sigurno ljutiti. Cvjetko, ja ću tebe isto pošpricat. O, pa kome to zaljeva? Meni je jasan cvijet, meni je to jako dobro kad me špricaju. Ja narastem na još jednog cvijeta kad me se zaljeva. Cvjetku isto nije dobro, još je narastao, još je dosadniji, duplo dosadniji, sad je narastao. Idem dalje, idem Čitu pošpricat, Čitu ću ja hvatit. Ja sam Čita, bang, bang, neko me polio, super, baš sam se ohladio, baš sam se zagrio dok sam puno trčao. Ni Čita se nije, ni Čita, jako sam tužan, niko se ne želi naljutit kad ga špricam. Zašto si tužan? Ja špricam sve i niko se nije prepao. Pa možeš mene špricati? Evo, mene si pošpricao. Pa, je se ljutiš? Jako se ljutim, Slonko, što si me pošpricao. Hvala ti, Lea, bar sam nekog danas pošpricao. Dobra, Lea.